Kako da počnem? I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u jedan od možda najemotivnijih klipova do sada na mom kanalu. Upravo sada sam naručio kartu, avionsku kartu za Banja Luku. Tamo idem za par dana. I ovo mi je prvi put da se vozim avionom. Znači nikada sada se nisam vozio avionom, uvijek sam imao želju da se vozim avionom. Imao sam želju da putujem tako po svetu, vozim se do Amerike, do Francuske, do Afrike, do Japana, Kine, svejedno, samo da putujem po svetu i vozim se avionom. I evo do 18. godine se nikada nisam vozio avionom, ali za par dana Cone će prvi put leteti avionom. Ok, znači sutra ujutro zvanično prvi put polećem i odlučio sam malo na sajtu jednom da proverim koliko puta godišnje se dešavaju nesreće, kolika je šansa da se desi neka nesreća i tako dalje. Jer ono, hoću da budem siguran. A i za vas koji ovo prvi put gledate i plašite se vožnje avionom, da vam kažem da znate da li treba da se plašite ili ne. Evo sad sam proveravao neke činjenice i ovdje kaže da. Znači ovdje kaže, ako se 3,6 milijarde ljudi vozi ukupno godišnje, 500 ljudi pogine od tog broja, tako da otprilike šansa da se nešto loše desi kad se vozite avionom je 0,00001%, što je dobra stvar, znači ne moram da se plašim, tako da da, eto to je bitno, znati pre nego što poletim sutra i to je to. Premotat ću sad deo gde se vozim do aerodroma jer to je jednostavno vožnja autom, nije toliko zanimljivo, ovdje ste ušli zbog letenja, tako da idemo na aerodrom. Ok, stigli smo. Nadam se da me čujete jer ne bih mnogo glasno da pričam, zato što me ljudi slušaju i malo mi je neprijatno. Ali da, evo, prvi put sam na aerodromu. Karta ovako izgleda. Putovanje ovamo je bilo jako zanimljivo. Ajde više, hoću da letim! Ok, novi klip objavljen. Još samo da stignem na avion i bit ću srećan. Ovo nije nebo. Ali dobro, konačno smo stigli i ajde malo da vam pokažem okolo da vidite šta ima na aerodromu. Ja sam pored lika koji ne zna priča srpski, pa mi je malo manje neprijetno da pričam u kameru, ali ponovo me lik gleda kao da nisam normalan pošto pričam u kameru. Postoji mali problem, a to je da postoji mogućnost da mi uzmu kameru sad kada budem davao prtljak. To je, neće mi uzeti kameru, ali ću mi je spakovati i onda neću moći da izvadim do kraja leta. I to ne bi bilo dobro pošto planiram da zabeležim let. Tako da vidjet ćemo to da izbjegnemo nekako. Nadam se da ćemo uspjeti. I sad su došli ljudi koji razumeju srpski, pa ću da ugasim kameru, pošto me sada svi gledaju kao da nisam normalan. Mislim da je ovaj lik koji ne priča srpski vloguje. Ali nisam siguran. Pošto gleda u kameru, tj. Gleda u telefon i priča. A ne vidim da priča sa bilo kim na Skype-u. Tako da mislim da on vloguje za neki Abu Dhabi kanal ili tako nešto. I evo nas, znači konačno mogu malo da se raspričam jer sam u WC-u i ne slušaju me svi. Ali uglavnom, znači, prošao sam onaj deo gdje vam provjeravaju prtljeg i to, znači, nema nikakve bombe ni ništa, znači, uspio sam da se ukrcam na avion, tj. Nisam se još ukrcao, ali uspjeću valjda. Sad čekam avion, znači, kreće za nekih pola sata, tako da pola sata treba da vlejim tamo s ovim ljudima. To neće biti baš zanimljivo, ali vidjet ću da snimim još pa nešto. Nadam se da uživate u vlogu, meni je jako teško da snimam, zato što stvarno svi gledaju i svi traže. Svi su jako strogi, kad god izvedim kameru, neko mi kaže mi prestani da snimaš i tako dalje, ali ja se trudim onako da snimim što više.
za vas. Tako da eto, odoh ja sad do WC-a gde sam i krenuo, a vi mi uživajte u nastavku videa. Ćao! Na svima na tome mesta bije pušenje kao korišćenje elektronskih cigareta zabranjeno je u svim delovima aviona, uključujući i toalete koji su opremljeni detektorima za dim. Onesposobljavanje detektora za dim i nepoštovanje pomenutih pravila je protivzakonito. Što će mi ispasti i telefon i kamera, ne znam zašto. I ponovo čekamo. Kreće brže, evo ga. Zanimljivo putovanje. Prošao je jedan dan od moje prve vožnje avionom i mogu da kažem da... Šta mogu da kažem? Nadam se da vam se svidio ovaj vlog, ja sam se stvarno maksimalno potrudio da vam snimim što više mogu, znači kao što sam rekao, svi su me nekako čudno gledali s tom kamerom. Znači, bukvalno sam tražio samo ljude koji ne znaju srpski da sednem pored njih ili da njima priđem dok snimam vlog, jer oni ne razumiju šta ja pričam, tako da je manje čudno, ali opet, lik ovako drži kameru i priča s kamerom, onako, čudno je. Ako se nikada niste vozili avionom i želili ste da vidite kakav je osjećaj prvi put se voziti avionom, nadam se da sam vam preneo tu neku svoju emociju koju sam osjetio, danas da sam vam pokazao kako sve to tačno izgleda. I eto, nadam se da ćete svi vi imati barem jednom šancu da se vozite tamo gore i vidite sve ono što sam ja video juče. Ja sam odmah bio tamo, a sad sam ovde. Tako da, uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!